nova stvar u prodaji. Kućni alarmni sistem. Da vidimo. To je alarmni sistem. Ovo je daljinski za njega. Ima još jedan komand. Gori mu lampica, koja na svaki 10 sekundi trepne. Palimo alarmni sistem kada izlazimo od kuće. Sad je upaljen. On miruje dok neko ne uđe u kuću. Sad idemo demonstracija. Neko ulazi u kuću. Otvara vrata. On trepće. I to je to.